Ćao svima! Danas imamo izazov velika, srednja i mala hrana. Drugari su dobili brokoli različite veličine. Hajde da počnemo. Ok, spremna sam da budem prva, jer sam dobila najmanji brokoli. Brzo ću pojesti to. Jao, to je gadno. Šta se smijete? Ups, je li to imam brokoli na usnama? Sad ću sve skloniti. To je to. Ko će od vas nastaviti? Ne ja. Znači Tina. Hajde, jedi brokoli, draga. O ne, mrzim brokoli. Jadna ja. Joj, kako gadno. Ne želim ga više jesti. Oskare, nemoj mi se smijati. Ti si dobio najveći brokoli. Sad ćemo tebe da vidimo. Pokušat ću brzo da pojedem to. Eto, jeste vidjeli? Već sam završila. Pa, bilo je lepo sa vama, sad moram da idem. Što, nećete me pustiti? Očigledno ću morati da pojedem svoj brokoli. Nema potrebe da me terate, sam ću to uraditi. Smislio sam nešto. A šta ako iscedim sok od brokolija? To je zabavno. Možda će sok biti prijatniji nego sam brokoli. Jao, koliko soka ima ovdje. Fuj, čak sam se i umorio. Ok, sad ću ga popiti. Jao. Oskar, kako ti se sviđa sok od brokolije? Je lep? Stvarno? Ne verujemo, ali spremni smo da nastavimo naš izazov. Čekajte, Oskare, šta nije u redu? Joj, odvratno. Tina? Mamice, šta je sa njom? I Julie isto? Pitam se šta ste dobili ovog puta? Ko će prvi otvoriti? Tina, hajde. Wow, dobila si jedno gumeno oko, super. A šta je kod Oskara? O, ti imaš veće oko? Jao, Julie, dobila si najveće žele oko, čestitam ti. Tina, ne brini, sigurna sam da je i tvoje oko ukusno. Hej, prestanite da je zezate. Tina, hajde, pojedi oko i dokaže svima da si dobila najlepše oko. Šta, Tina, gdje je nestalo oko? Šta je s tobom? Oho, kako si to uradila? Čarobnjaci ne govore svoje tajne. Ukusno. Oduševljena sam. Jede mi se još. Hoće li mi dati neko od vas svoje oko? Šta to pričaš? Naravno da ne. Šta je? Rekao sam da ti neću dati oko. Tina, pojela si već svoju porciju. U stvari, čekaj. Dobro, uzmi malo. Šalim se, neću dati. Kako si bezobrazan? Šta? Pokazuješ mi jezik? Daj mi svoje oko. Oskare, daj mi. Još malo i pocepat ćete ga. Pazite. Eto, jesam rekla. Hajde, Oskare, kreni da jedeš. Ostala mi je samo polovina, to nije fair. Trebao sam pojesti cijelo oko. Ne brini, Oskare. Uzmi kašiku. Šta će mi? Da bi pojeo džem, glupane? Točno, sad ću ga probati. Wow, to izgleda jako dobro. Super. Jao, blago njemu. A kakav ukus ima oko? Jao, progutat ću jezik, koliko je ukusno. Konačno mogu ja probati svoje oko? Nevjerovatno. Obožavam gumene oči. To je jako ukusno. Sad ću sve pojesti. Ajoj, drugari, imam problem, u pomoć. Ne mogu da izađem. Imaš gumeno oko umjesto lica. Čekaj, Julie se stvarno zaglavila. Moramo joj pomoći. Tina, hajde zajedno. O ne, moje oko je odletelo. A nisam ga još pojela. Hajde, vrati se kod mene. Evo ga. Sad imamo puno malih komada koja svi možemo pojesti. Uživamo. Tina, podigni poklopac. Wow, veliki hamburger. Nikad nisam vidjela takav. A šta će drugi imati? Julie? Jo, kakav mali hamburger, sasvim mrvica. Čak se ni ne vidi bez naočara.
Ne brini, sigurno je ukusan. A šta je kod Oskara? Srednji hamburger izgleda ukusno. Julie, ti si prva. Pa dobro, ali prvo se moram presvući. Uopšte ne vidim ovaj hamburger. Tako da ću biti mladi naučnik. Evo hamburgera, našla sam te. Sad ću te probati. O, to je bilo jako ukusno, ali nema više. Oskare, sad ti. Konačno, baš sam gladan. Jedva čekam da ga pojedem. Gledajte, poješću sve odjednom. Gotovo. Bilo je super, zar ne? Najbolji sam u jedenju hamburgera. Jao, izvinite, nisam namjerno. Tina, ostala si samo ti sa svojim ogromnim hamburgerom. Da, zaista je ogroman. Kako da ga pojedem? Pokušat ću ovdje da zagrizem. Probala sam samo salatu. Kako ceo da ga zagrizem? O, imam viljušku. A ja nož? Tina, probaj da ga isečeš. Wow, svaka vam čast. Sad ću probati. Jao, vaše viljuške i nož su premali za moj hamburger. Tako ću ga seći godinu dana. Tu treba nešto ozbiljnije. Probat ću ovim. Jako se trudim, ali i dalje neće. Ima li još neku ideje? O, ja sam smislila nešto. Koristit ću tatinu motornu testeru. Znam da je koristim, ne brinite. Sad ću brzo iseći ovaj hamburger. O, da. Savršeno. Ostalo još malo, prijatelji. Skoro sam završila. Gotovo. Jao, drugari, imate nešto na licu? Pa dobro, vreme je da ga probam. Kako lepo miriše. Šta je? Mogu li ja dobiti malo? Šta? Hoćeš moj hamburger? Pa ne znam. Tog će i meni biti malo. Mogu ti dati samo salatu. Uživaj. Sad ću probati svoj hamburger. Jao, kako je lep. O, nevjerovatno. Drugari, kad biste samo mogli da probate. To je jako ukusno. Prezadovoljna sam. Tina, da li si pojela sve sama? O, svaka čast. Jao, hamburger je uticao na tvoju liniju. Nema veze, smršat ćeš. Jedva čekam da saznam šta je kod Tine. Wow, to je mali popit. A šta je kod Oskara? O, to je klasična veličina igračke. A šta je onda kod Julie? Pogledaj brže. Oho, ne mogu da verujem. Gledajte kolika igračka, ali prva će biti Tina. Ok, sad ću probati. Imam najmanji popit, a moje prsti su prevelike za njega. Ej, šta se smijete? Već sam smislila genijalnu ideju. Za mali popit treba koristiti male rukice. Ovim prstima ću sigurno moći da pritiskam dugmat. O, kako slatko. Op, op, op. Savršeno. Sada mogu igrati popit bez zaustavljanja. Tina, možeš li da paziš malo i da se igraš bez svojih malih rukica? Onda mi treba druga ideja. O, tačno. U moju pametnu glavu je došao super plan. Mogu da zalepim popit na šnalu i dobit ću novu modernu šnalu koju nema niko drugi. Zar to nije preslatko? Meni se jako sviđa. A vama? Super, znala sam da će vam se svidjeti. Konačno je došao moj red da se igram. I ja sam smislio nešto. Da, mogu napraviti maskicu za telefon od ove igračke. Hej, devojke, ne smetajte mi. Jel vidite da sam zauzet? Eto, završio sam. Ostalo je staviti to na moj telefon. Odlično. Ej, ne dirajte, to je samo moje. O da, to baš opušta. Tina, sigurno me razumeš. Jao, svi su već napravili nešto zanimljivo od ovih igračaka, a ja ne. Treba dobro razmisliti. Sigurno će mi nešto pasti na pamet. Tačno.
Bićete šokirani. Treba će mi konac i igla. Odlično. Uspelo je. Sada treba to spojiti i dodati moderni kaiš. Odlično mi ide. Moja nova moderna tašnica je spremna. Sad si ja mogu igrati bilo gde. Hej, O, Skittles, to volim. A šta ću nam kartice? Tamo je vaša brzina. Srednja. Spora. O, a ja sam brza, super. Postoji samo jedan način da brzo pojedem slatkiše. Radit ću to bez pauze. A ja nemam gde da žurim. Smislila sam nešto zanimljivo. Rasporedit ću Skittles bombone po bojama. Pogledajte kako je lepo ispalo. A sad mi treba slamka. O da, to je jako brzo. Svaka mi čast. Ukusno. Sad mi je jezik promenio boju. A sad želim da mi jezik bude zelene boje. Uspelo je. Ostalo je još 3 boje. Sad ću i njih pojesti. O da, završila sam. Pogledajte mi jezik, to je baš moćno. Hajde, na tebe red. A ja ću hvatati slatkiše. Hajde, uradit ću to. Jo, šta je ovo? Iznervirala sam se. Ne mogu. Hajde da ti pomognem. Otvori usta, a ja ću ti bacati bombone. Odlična ideja. Izvoli, hvataj. Gde toliko žurite? Ja uživam u ukusu svake bombone. O, da. Tina, nema više bombona? A šta sad da radimo? Imam jednu ideju. Oskar je džentlmen. Sigurno neće biti protiv ako pozajmimo njegove bombone. Dobro je što sam sačuvala slamku. To je baš ukusno. Hej, i ja sam gladna. Imam i ja slamku. Odlično. To je jako ukusno. Kako vas nije sramota? To su moje bombone. Pa dobro, barem malo smo jeli. To nije fair. Sram vas bilo. Opa, Nutella. Svi je obožavaju. Ovaj put ja sam spora. A ja sam brz. Srednja brzina mi odgovara. Pa, hoćemo da počnemo? A, Tina je već počela. To će dugo trajati. Vreme je da otvorim svoju Nutellu. Ej, glupa tegla. Šta će ova folija ovde? Kako da je otvorim? O, prst je najbolja opcija. Ili još bolje da uzmem tuđi prst, da ne bih isprljao svoj. Tako je. Hvala ti, Tina. Sada mogu probati svoju Nutellu. Jedva čekam. Najbolje je jesti Nutellu prstom. O, da, jako je ukusna. U stvari, na prst daje vrlo malo Nutelle. Koristit ću celu ruku. Tako će biti mnogo brže i ukusnije. Zapravo imam 2 ruke. Da, tako je još bolje. Svaka mi čast. Hoću i ja da probam Nutellu. Da, razumem te. Nutella je jako ukusna. Fuj, odvratno. Oskar, da si vidio sebe sa strane. Šta nije u redu sa mnom? Za razliku od tebe, ja sam već završio. Odlično, to znači da ja mogu početi. Ja, slušaj, Oskare, imaš li možda kašiku? U stvari, koga pitam? Tačno! Smislila sam kako da pojedem Nutellu, a da ne zaprljam ruke. Samo ću joj sipati u usta. Gotovo, to je mnogo ukusno. Dobro je što smo dobili velike tegle. Imam još.
Jao, i meni se jede još. Točno. Imam specijalni uređaj koji će mi pomoći da ukradem njenu Nutellu. Oho, to radi, svaka mi čast. Čudno, gdje je Nutella? Tegla je skoro prazna, a ja nisam ništa dobila. Oskar, jesi li to ti? Ne, šta tu pričaš? Čudno, mistika neka. Okej, pokušat ću ponovo. Najeo sam se. I opet ništa? Oskare, kako si mogao? Vidim ti čokoladu na licu. Dobro, da vidimo kako će ti se dopasti Nutella sa tabasco sosom. O, još Nutelle. Ne mogu da odolim. Ukusno. Jao, zašto je tako ljuto? U pomoć, gorim. Veoma mi je vruće. Više nećeš krasti tuđu čokoladu? Da, tako ti treba. Dobro, ovaj put ću te spasiti. Imam flašu mlijeka kod sebe. Dobro, uzmi. O da, tako je mnogo bolje. Julie, hvala na mleku. I na Nutelli, naravno. Tina, još nisi probala Nutellu? Prestani da gledaš u nas. Vreme je da pojedeš. Slažem se. Jao, neću toliko čekati. Hajde brže. Hvala. Ajuj, to je nemoguće. Možeš li sve raditi malo brže? Evo, gledaj. Jedi sad to. Ne mogu brže. Dobro, sad ću probati Nutellu. Jedva čekam. I mi jedva čekamo, požuri. Oskar, još nije probala. Šta sedim ovdje? Hajmo odavde. Jao, ukusno. Tina, još uvek jedeš. Julie, dođi ovamo. Još je tu. Oho, koliko dugo jede? Pa, Oskare, ipak smo dočekali to. Baci kocku. O, tako mi je drago da vas vidim. I nama. O, sladoled, obožavam ga. Dajte nam kartice. Kod mene je srednja brzina. A ja ću jesti brzo. O ne, morat ću da jedem sladoled dugo i polako. Nemaš sreće. Ja ću brzo pojesti ovaj sladoled. Jedva čekam. Blago tebi. Julie, požuri. I ja želim sladoled. Ej, a gde mi je kašika? Ne mogu više da čekam. Sad je kašika moja. Hajde, vadi se. To. Sad imam sladoled na štapiću. Napokon ću ga probati. Izgleda baš cool. Ali što se treseš? Sve je u redu. Samo mi je malo hladno. Oskare, smrznuo si se. Šta da radim? Imam ideju. Treba nam Brenner. Ne, potreban je fen za kosu. Hajde. Hvala vam. Bez vas bih zauvek ostao ledenica. Julie, daj taj Brenner. Da li si htjela da me spališ? Bolje jedi svoj sladoled. Ja ću pojesti svoj. Napravit ću sebi kornet. Imam specijalnu kašiku za to. O, izgleda cool. Da, pogledaj, najveći kornet u mom životu. Oskar, nemoj ni misliti. To je moj sladoled. Gledajte, sad će moj sladoled postati još veći. To je to. Sad se može jesti. O, da.
Prelep je. Voleo bih da probam barem malo. Kako je lep. O, ne. Sve pada. Ne, ne, ne. Pa eto, bolje da si ga meni dala. Tina, da si videla svoje lice. Sva si u sladoledu. Izgledaš jako smiješno. To nije smiješno. Julie, hajde, šta se smiješ i jedi svoj sladoled. Jao, moj sladoled se već istopio. Sad ga mogu popiti. Gledajte. Ne, nemoj. Sve ćeš prosuti. Kakav užas. Šta vam je? To je moj sladoled. Kako želim, tako i jedem. Bilo je super. Julie, ti nisi normalna. Devojke, brzo skinite svoje poklopce. O, Julie je dobila lubenicu. Kako lepa. A šta je kod Mije? O, to je crvena paprika. Nema sreće što je trouglasta. Mislim da bi trebalo da prvo počne Mija, s obzirom da je njena hrana neprijatna. Dobro, nadam se da neće biti suviše ljuta. Probat ću malo. Iju, kako ovo odvratno. Ne mogu više, devojke. Dobro, poješću to. Jao, jadna ja. Šta? Šta mi se dešava? Unutra me sve peče. Ne mogu da držim vatru u sebi. Moje ruke, o ne, moja vafla izgorela. Gotovo. Zaustavit ću te uz pomoć lubenice. Tako je mnogo bolje. Je li sve u redu? Super. Dobila sam izgorelu vaflu. Morat ću da je probam. Fuj. Šta ste sada dobile? O, Mija ima tortu. Super. Čini se da ova okrugla borovnica savršeno odgovara Julie. Mija, prema pravilima moraš da joj daš borovnicu. Hajde, nisi valjda Cecija? Ostaje ti celo trouglasto pače torte. Sad će Mija dati Julie sve svoje okrugle borovnice. Mija, možeš li da paziš? Gotovo, sad ću te prebiti. Stani, ne smijemo se svađati u ovom izazovu. Mija, pojedi svoju tortu i nastavit ćemo izazov. A lako? Jao, tako ukusna. Čak nisam ni mislila da torta može biti tako lepa. Super! Nisam ni iznenađena nekulturnošću Mije. Otvorit ću svoj tanjir. Šta sam dobila? O, pizza! Kako je super! Sad ću pojesti sve. Stanite, ovo nije vaša pizza. Ja ću je pojesti. Da li vi vidite ovo trouglasto pače? Treba da bude moje. Kako lepo miriše. Julie, izvini, ali sama se otkinula trouglasto pače. Sve je fair. Ja moram da pojedem ovaj komad. O, prelepo. Mislim da bi trebalo da pojedem i ostalu picu. Julie, pusti! Zar zaista misliš da ću ja tako lako pustiti celu picu? Ne može! O ne, moja ukusna pizza je pokvarena, ali ću je ipak pojesti. Hej, šta ste ovdje napravile? Osjećat ću se na vašu picu. Gotovo, sad je more da skinem poklopac. O, rezanci, cool! A Julie, izvini, malo sam preterala. Ne, moje rezanci, sve si razbila? I kako ću ih sada jesti? Dobro, otvorit ću i vidjeti. Jao, devojke, pazite! Da Julie nije slomila moje rezance, ništa se ne bi dogodilo, a sad smo svi u rezancima. Pa dobro, hajde da vidimo šta će biti dalje. A mogu li prvo da otvorim? Odlično! Opa! Imam kvadratnu čokoladu. Cool! Sad ću je podeliti na komadiće i pojesti. Pogledajte moje nokti. Arr! Šalim se! A neću vam ništa dati. Kako ukusno! A Mija, možeš nastaviti? Dobro. Ja sam dobila smrdljivi plavi sir. Odvratno. A zašto sam baš to dobila? Kako da ga jedem? Tako smrdi. Čak i smeće miriše prijatnije od ovog sira. Ok, probat ću malo. Fuj! O ne, Tina! Zašto si mi ga stavila u usta? Sad mi smrdi iz usta zbog tebe. A sad je more da skinem poklopac.
Šta će biti ispod? O, to je Chips Pringles. Cool. Šta? Da ti dam? Ne. Znam kako da nateram Julie da mi da čips. A Julie, stvarno hoćeš da probaš čips sa ljutom paprikom? Pogledaj. Julie, jesi li primetila da je čips ljut? Da, tako je mnogo bolje. Šta? Ti si me prevarila. Čips nije sa paprikom, već sa lukom. Vrati mi. Ja ću ga sama pojesti. O, ukusno. Moram odmah da pojedem sve što ima. Šta? Slomila si mi kul od čipsa. Ali nema veze. Već sam smislila drugu ideju. Napravit ću krug od čipsa. Ispalo odlično. Izgleda tako cool. Čak ne mogu da ga pojedem. Ali ga ni vama neću dati. Morat ću da probam moje umetničko delo. Jeste spremni? Onda otvorite istovremeno. O, Julie dobije Skittles bombone, a Tina žvaku Huba Buba, a mi je šargarepu. Hajde da počnemo sa Tinom. Neću ništa dati vama. Ovo je samo moje. Sad ću probati jednu žvakicu. Uhvatila sam. O, kako je ukusno. A vidim da vas moje veštine hvatanja hrane baš iznenađuju. Onda gledajte šta još mogu. Sad ću skinuti safomot sa žvaka i jednim pokretom ruke mogu pretvoriti to u konfete. Zar to nije cool? Hej, nemojte duvati moje konfete, a lepo svetlucaju na stolu. O, ostala mi je žvaka. Moram je brzo pojesti. Sve sam uhvatila, a sad ću naduvati balon. Ups, nije uspjelo. Hej, zašto se smijete odmah? Nema veze, pokušat ću ponovo. Nije uspjelo. Mija, nemoj mi se smijati. Sve mi je jasno. Sad ću napraviti najveći balon kako bih odletela daleko od vas. Trenutak, još malo. Hajde. O ne. Prestani da se smiješ i jedi svoj Skittles. Sad ću odseći kraj pakovanja i probati bombone. Obožavam Skittles. Okrugla hrana je najbolja. Tako je ukusna i lepa. O, da. Želim da pojedem sve bombone. Čak imam i slamčicu. Evo je. Kroz nju ste tako smešni. Šta? Mija želi bombone? I Tina hoće Skittles. Ja želim u svemir, pa šta sad? Ja vam ništa neću dati. Ovo je sve samo za mene. O, prelepo. Imam puna usta bombona. Jo, izgleda da nije trebalo da se smijem sa punim ustima. Julie, isprljala si devojke. Eto, smatraj da si ih častila. Sigurno im se dopalo. A brže pojedite sve bombone koje možete. O, Julie je provalila vašu lukovu taktiku. Ko je ostao? Mija? Hajde! Čekate šargarepa? Što si tako tužna? Hajde, jedi. Ti si naš zeka. Sami ste zečevi. Sad ću probati. Nije loše. Čak mi se i svidjela vaša šargarepa. Eto, sve sam pojela. Jo, nešto nije u redu. Nešto čudno se dešava sa mnom. Šta je bilo? O ne, šargarepa je bila prokleta. Sad sam strašni zec koji će vas pojesti. Jeste se uplašili? To je bila šala.